Milina Kulić hitno je napustila zadrugu 5 zbog zdravstvenog problema. Aktualna zadrugarka je trenutno u apartmanu u GAK Narodni front. I dalje se ne zna tačan razlog zašto je Milena u bolnici, a spekuliše se da je u pitanju krvarenje usled navodne trudnoće, a sumnja se da je zadrugarka došla da izvrši abortus, prenosi Republika.